odigrali smo prvu pripremnu utakmicu ove sezone pred našom publikom. Pobedili smo Putince, jedan razlike, ali ovaj nije rezultat bio toliko ni bitan koliko je to uigravanje ekipe i pripreme za sljedeću godinu. Mi što sad nastavljamo pripreme dalje, u planu su još da se odigraju tri ili četiri utakmice i nastavljamo, čekamo raspored za ligu koja bi trebala da počne krajem septembra. Atmosfera je odlična, kao i prošle godine, naš cilj ostaje isti, to je da se pobedi svaka utakmica i da probamo da uđemo u taj viši rang i naravno sve sa našim igračima i šira, kažem, i to je uvek kod nas prioritet da naša deca budu u prvom planu.